Nalazimo se na parceli soje, lokacija je Čenej. Ova parcela je perfektno čista od korova, iako je bila zaražena. Čenej jeste teren rezistentnog štira kao i teren ambrozije. U ovoj parceli je korištena standardna kombinacija preparata koji se koriste u usevu soje. Korištene su aktivne materije imazamok, zatim tifensulfurometil, bentazon i, što je nama najvažnije, jeste preparat Kalif. Kalif je odlično rešenje za suzbijanje problematičnih korova u usevu soje. Već sam napomenula da je to rezistentni štir i ambrozija. Ne postoji parcela soje koja ima problem sa ambrozijom, a da može da se reši bez dodavanja preparata Kalif, odnosno preparata na bazi aktivne materije klomazon. Usevi soje u kojima nije određeni kako treba tretmani protiv ambrozije kasnije zahtevaju mehaničko suzbijanje, odnosno uništavanje tih takvih korova, što je dodatni trošak i nikad nije potpuni efekat kao kada se to odradi hemijskim tretmanima. Ono što odlikuje Kalif jeste jako kvalitetna formulacija i mala doza primjene. Tajna našeg uspeha je što smo u kombinaciju oko zaštite ubacili preparat Kalif, jer u zadnjih nekoliko godina smo imali veliku pojavu rezistentnosti štira i ambrozije pre svega. Ali ove godine smo uspeli to da rešimo na vreme i efikasno uz preparat Kalif. Prošle godine smo radili na nekih 50% površina, a ove godine smo kompletnu površinu uradili da ne razmišljamo da li vredi ili ne vredi. Kao što vidimo, vredi. Upotreba preparata Kalif uštedili smo na vremenu jer je dovoljno da ga dodamo u jednom tretmanu i rešimo sve probleme oko soje. Ekonomski je opravdan preparat skroz, ne mora se ponavljati, nema korekcije posle njega. Pa u soji je najproblematičnija ambrozija, ali i štir. Tako da ta dva korova su predstavljaju najveći problem i na našem terenu, a i šire, i mi smo ovde uspeli da ga rešimo jako dobro sa preparatom Kalif. Na slikama možete da vidite kako izgledala soja pre ovih hemijskih tretmana, koji je prisustvo korova bilo, odnosno koliki je bio pritisak štira i ambrozije. A sada slika govori koliko je preparat Kalif efikasno rešenje za suzbijanje ovih opasnih korova. U zadnje vreme dosta me ljudi zvalo na telefon da pita čime smo odradili našu soju, pošto je izuzetno čista i prskanje uspelo 100%. I rado dajem savjet svima kako smo uradili i šta. Na ovoj parceli jedino što je ostalo da se odradi jeste rizomski sirak. Preparat koji se koristi na ovoj parceli jeste preparat diler u dozi 1,2 litra po hektaru. Jer zemlja ne može sama. Adama.